Biračko mesto broj 16. Dobar dan. Srećan rad. Ko je predsednik vi? Ajde uzmite podatke, broj upisanih, koliko do sad izašlo, da mi kažete. Evo napolje ćemo. Ajde. Tačno je jedan sat, izašlo je 260 od 300. Dobro, on će da kažete. Dobar dan, gospodin predsjednič. Dobar dan. Ovo je biračko mesto 16. Ovo je 16. Koji to deo grada? Kale 3. Molim? Kale 3. Da, a koji deo grada? To je tu oko Sarleha, pored Lidla, vamo ova ulica. Koliko upisanih? Mi imamo po spisku 913 birača. Da, do sada? 260 izla. Pretpostavljam da ste i ranije bili. Jesam. Da. U odnosu na ranije izlaznost? Pa u odnosu na referendum je malo bolja, a u odnosu na prethodne izbore tu negde. Tu je negde. Tu je negde. Neki problemi? Ne, ne, čak smo imali strane posmatrače. Čujem, neki Amerikanac bio. Ne samo Amerikanac, ali Litvanac i gospođa iz Velike Britanije, iz Uepsa. Tako da smo baš imali posetu. Sve je okej, okay, funkcioniše. Sve je okej, okay, potpisano. Jeste obilazili ove ljude koji su nepokriti? Otišla ekipa na terenu. Hvala lepo. Sve najbolje vam želim. Hvala, prijatno. E, niste rekli kako se zovete? Jovan Ejković. Prijatno. 13 časova.